Veliki pozdrav poštovani gledalci i slušalci, dobrodošli u novi intervju. Danas na moje zadovoljstvo razgovarat ću sa Nemanjom Todorovićem, polufinalistom ovogodišnjeg FNCR Magedona. Pozdrav Nemanja i evo, drago mi je što imamo prvi put priliku da snimimo intervju. Pozdrav Božo, hvala na pozivu. Bolje te našao. Da krenemo od samog početka, ti si predstavnik Free Fighters Gyma iz Novog Sada koji predvodi naš najbolji sudija, gospodin Velimir Mladenov. Jedan si od najmlađih momaka u svojoj kategoriji i onako mnogi si iznenadio sa svojim, da kažemo, zrelim nastupom. U četvrtfinalu si pobedio Erika Pletikosu. Kaži mi eto par reči o sebi i kako si zadovoljan sa četvrtfinalnim mečom? Pa, pobedio sam ga, jeste. Mlad sam, život je predavnom i trudim se. Dugo sam u ovome, Velja me gura koliko god može. Tu sam dete tog kluba, bukvalno. Uložili su dosta u mene. I tako, pa vidi, pokazao sam to što jesam u tom meču. Nisam pokazao sve što sam imao, nisam ni delić onoga. Tek će se videti šta znam i šta umem. Nadam se da će sve proći u najboljem redu. Kako si zadovoljan generalno celokupnim Armagedonom kao mlad borac koji imao prvi put priliku da kažemo da nastupi na malo većoj sceni, da oseti taj ulazak u ring, da oseti publiku? Kakav je utisak ostavilo sve to na tebe? Odličan, odličan stvarno utisak. Ostavilo sve to. Prijalo mi je da osetim nešto novo, neku scenu, da osetim malo sve to, taj ulazak, pesme, atmosferu i sve ostalo, veliki oktagon, žicu. Stvarno, sve mi je to prijalo, pozitivno utiče to sve na mene. Stvarno, uopšte ne nikakav ni pritisak ni bilo šta, ulazim u to sve sa uživanjem i stvarno vrhunski osjećaj. Radio si odličan meč protiv momka iz Hrvatske. Imao si kontrolu obe runde, držao si poziciju, onako prepoznatljiv Veljin stil borbe. Eto, kako je zadovoljan Velja tvojim nastupom? Pa vidi, znaš kako, zadovoljni smo pobedom sad nastupom, kako ko, znaš, ja bi voleo sam to malo atraktivnije sve odradio, ali bilo mi je tu, jednostavno bila mi neka sigurica, osetio sam da mogu da ga kontrolišem kako ja želim, da nije mogao da ustane cijelu drugu rundu, osetio sam se tu i sigurno i nisam imao potrebe bilo šta da više pokazujem i drago mi što nisam pokazao. S time, momci dalje, vidjet ćemo kako će pripremati za mene. Verovatno će očekivati neki stil takav, a ne znaju šta, u stvari krijem sve. Eto, to je dobra stvar, rekao si, ne znaju šta im se sprema, u smislu neće moći da nađu mnogo materijala o tebi, što je svakako prednost. Tako je. U polufinalu ideš na Matea Bolfana, takođe mladog borca, koga sigurno dobro poznaješ, eto je nastupio na SBC-u, čak mislim da mu je Velja i sudio. Takođe, odličan borac koji je ispao u prvom meču, ali kao zamena ušao u drugom nastupu na već naredne nedelje i pokazao da zaslužuje da se nađe u polufinalu. Sličan stil borbe ima kao tvoj prvi protivnik, jel tako? Oboje vole borbu da drže na nogama, tako da verovatno i tu vidiš svoju prednost. Pa znate kako, ja mislim, sve radim i stand-up i rvanje i jiu-jitsu i sve na jako visokom nivou sa jako dobrim sparing partnerima i sa svima. Dosta Velja ulaže i u nas i dovodi nam svetsku klasu ljudi stvarno i zahvalan sam i njemu i mnogim ostalim ljudima koji nam pomažu u tome, pogotovo svim mojim sparing partnerima iz kluba koji prolaze sve to sa mnom i ja sa njima zajedno i kad se spremamo za mečeve i stvarno svi dajemo sve od sebe da se što bolje spremimo. Tako da ne oskudevam ni u jednom segmentu borbe što se tiče od borbe na nogama do parternog rvanja, do rvanja, do džiu-džice i ostali stvari. Stvarno, mislim da smo klub na visokom nivou. Slažem se, svaka čast Velji koji je onako dosta otvorenog uma i razuman čovjek i koji stalno ulaže i otvoren je za saradnju sa mnogim klubom. Evo, videli smo, išli ste i kod Dada i kod Bojana, dolaze vam momci iz Unity Fight Teama, eto sada su tu dva Brazilca kod vas. Lepo je videti da sarađujete.
Tako je, tako je. Stvarno Velja dosta ulaže u sve to, posvećujem svima maksimalno pažnju i to treba stvarno i pohvaliti. Retki su takvi ljudi i treneri pre svega. Slažem se i delimo isto mišljenje. Drugi polufinalni meč između Edinara Demovića i Denisa Jurakića iz Ahileja. Da. Kako ti se čini taj polufinalni meč? Pa vidjet ćemo, ne znam. Vidjet ćemo sve. Nisam nešto puno pretrano pratio te borce. Imam kome to da ostavim, ko će da pogleda njihove meče i to ne optrećujem se uopšte nijako koga. Znam na kojem nivou mi to radimo sve i uopšte nemam nikakav pritisak bilo ko da dođe, bilo ko da pobedi. Samo se nadam da ćemo svi pokazati ono što jesmo zapravo i uopšte ne brinem za ishod meča. Eto, dobio si zanimljiv nadimak na samom startu ovog Armagedona, nek se boje. Kaži mi, ko ti je kum, da kažemo, i kako je došlo do toga? Pa samo je došlo, bukvalno, samo posle meča je došlo. Zato što ja sam u tom trenutku baš pomislio o tome kako nisam pokazao previše. Nisam pokazao sve što znam, nisam pokazao to što stvarno sve radim. Pokazao sam samo jedan delić sebe. I onda na sve to sam mislio sam u tom smeru, nek se boje, jer tek dolazi ono što ću pokazati i što treba da vide. Odlično, ispalo je baš onako originalno i onako ide uz tebe, tako da nadam se da ćeš ga opravdati u polufinalu. Ja se isto nadam i mislim da hoću. Kakvi su ti ciljevi, kakvi su ti planovi, šta možemo očekivati od tebe u narednom periodu? Pa vidi, znate kako, ciljevi su mi pre svega sada da osvojim polufinale po finale, ako Bog da. Dalje ćemo videti, nadam se da će to sve teći najboljim tokom. Sad, kako ćemo dalje, šta ćemo, to ćemo videti posle svega ovoga, stepenicu po stepenicu, korak po korak i ćemo dalje, gradit ćemo karijeru na najbolji način. Ja sam siguran u to da imam i odlične ljude koji će to da i da guraju i da mi pomognu i da mi pomognu da izgradim karijeru pre svega i cenim. To je samo da radiš i da slušaš, što se kaže. Tako je, stvarno imam jako dobre ljude oko sebe koji uzdam se u njih pre svega stvarno, a i u sebe naravno. Što se tiče kvaliteta i treninga i svega, to mora da bude na visokom nivou. I kaži mi za kraj, da li je stigla podrška posle četvrtfinalnog meča? Podrška je bila velika i pre meča i posle meča i stvarno mnogo su me ljudi iz mog okruženja i mnogi ljudi su mi pisali posle i koje nisam poznavao i sve to i jako mi je drago, to me sve me motiviše za dalje i stvarno, zahvalio bi se svima, opet ponavljam, pre svega mom klubu, sparing partnerima, momcima, ostalim koji su bili tu uz mene, posle i svim ljudima koji su me podržali, porukama i svima ostalim. Stvarno, drago mi što se to ceni i poštuje i znači mi sve to. I verujem. Eto, nadamo se da će posle polufinala biti još jača podrška i da ćeš nastaviti, da kažemo, istim tempom. I ja se isto nadam da će Bog da bude sve kako treba. Hvala ti puno, Nemanja, na ovom intervju. Bilo mi je čast i zadovoljstvo pre svega da se upoznamo, potom da snimimo intervju. Nadam se da ćemo, kao što sam rekao, uskoro ponovo snimati. Želim ti sreće u pripremama za meč, da ti zaobiđu povrede. I srećno u duelu sa Bolfonom i neka bolje pobedi. Hvala Bože pre svega i na pozivu i na tome svemu što promovišeš ovaj naš sport i ovo sve. I sve najbolje u daljem radu i vrhunski posao radi stvarno. Hvala puno još jednom i hvala puno svima koji ste pratili ovaj intervju. Zapratite Nemanju Todorovića na društvenim mrežama, na Instagramu, zapratite Triangle TV, kao i našeg generalnog sponzora OctagonBet kladionicu, gde se možete kladiti na UFC, KSV i Bellator po najboljim kvotama, kao i Turbo VC, gde možete naći najbolje stvari za vaše bonitet. Hvala puno, Nemanju, još jednom, mi se čujemo i vidimo nekom narednom prilikom. Vidimo se.